Ali su deca dobila da se obuku u novo? A je bilo, svaki uskr da su buku novo, kad su mali, da ni bar bilo. Ni se ni najodilo da nađeš ruva i obuće i svašta. Ni se najodilo, tako da kupi do roditelji. Da to je bilo radost, da svaki uskrs imamo ništa novo. A je se čuvao Hristov grob? Se čuvao jako i noću, celu noć su čuvali, su goreli vatru. A gde ste goreli vatru? Na Bregnu s crkvu. Crkva je na Breg i tu na Bregnu s crkvu se gorela vatra. A to se nabere drvo ili kako? Da, i drva su, onak je bilo drva dosta, nije bilo kao sad. I sad ima, nego nema kao ono. I onda tu, a kako su to, ko je čuvao Hristov grob? Žene? I žene i ljudi su bili. Ljudi najviše su čuvali. A vatru napolje su goreli i muški. A, to. Muški, muškarci. I koliko gori vatra? Od uveče do izutra je gorela vatra. I onda je išlo oko crkve posle toga? Da, smo šli po kraj crkve, smo skaljali crkvu, smo saranjivali Isusa. I onda pa za to u subotu smo ga saranili i onda se zvonile zvone. A u veli petak nise zvonile zvone. Nego kako? Se tukle kapale, tako se kaže kod nas. Od drveta se tuklo i nu dasku. To se kaže klapale. Mi tako kažemo. A na koji dan ste farbali jaja? Pa i na velik petak, i na veliku subotu, svaki ko je imao kad. Radost je bio. Deca dva čekati da farba jaja, milo, crveno, svako jako. Najviše crveno se farba. I u luk, to je bilo. Da farbaš u luk jaja. A kako farbaš u luk? Meteš jedan red lišća od luka, jedan red jaja, jedan red lišća od luka, jedan jaja. Meteš da se kuha. One te lišće prajdu crveno, jaja, koru. Eto tako. A ste ostavljali neko jaje za godinu? Da li stoji? Nije ostavljali. A šta radite posle sta jaja, s tim jajima? Šta da radimo? Kad je na uskrs se čokamo. Na prvi dan uskrsa se čokamo i cepamo jaja i jemo. Jaja se je u svaku kuću. I se čokamo deca koje je razbije, ta je izgubi. A da li su se nosila jaja na groblje? Su se nosile i to se nosi i sad. Se nosi dok je ide do na groblje, ide do subotu uveče. I se ide, se gore, upališ sveću kod mrtvi i nosiš po jedno jaje. Dva koliko hoćeš. Koji su bili deca po siraki, ti su šli, su skupili. A to ti farbani jaja? Taj farbani, da. A šta još nosite? Kolač i jaja. Kolač, kako se kaže, tako pleten. Jedan kolač, kornjec, kolač, kako se kaže. Kako znate vi, mi velimo kolač. A to umesite u kući? Umesimo u kući, da. Pre tako je bilo, nije bilo da kupiš se. Kolač se meso leba na veliku subotu. Da. Smo mesili leba doma, smo imali pečku veliku i
se mesilo po 4 leba, ono, to imamo nedelja dan. A je li imao neki dan da se izlazi na groblje? Ima, na Uskrs. Uh-huh. Se izađe na drugi dan. Uh-huh. Na groblje se izađe, se pravi služba kod mrtvi. Ko će da pravi, ko neće. I tu i popa izlazi? Da, i pop izlazi. Još pre je bilo još lepe. Sad izađe i pravi službu. Da pre, prvo se otkolilo groblje letijama. I ono kišao je pravio službu. A sad neš, nema ko, nema mlađe. Sad ide pravo groblje i pravi službu ko hoće. A je se uređivalo groblje? Da. Da se uredi? Se uredi i sad se uredi. Se kosti se uredi, trahova. I svaki traži da mu je lepo na groblje. A u kući na Uskrs se pravio neki kolači ili se peklo nešto? Se peklo svakojaki kolači, svaki što je voleo. Dakle, od kojega su pekli bolji, lepši. Uh-huh. Se zakolje jagnje, se pravi mesa, sarme, svašta. A se ide u goste na taj dan? A ne se baš idu gosti, svaki se ide kod njegove kuće da privede Uskrs. Uh-huh. A ili imao neki dan da se kumu nosilo nešto? Nema, to kod nas nise prinosilo. Pre godine sam čula ja kad sam bila dete, da. Pre se nosilo kumu na Uskrs, si mu nosio mesa i šta znam ja, jaja. Da od kada vamo ne se nosi kumu ništa. A na Spasovdan? E, na Spasovdan je bilo lepo, se šlo napolje u polje. Mm-hmm. Letije i gospodin, idemo napolje u polje kod krsta, se pravilo službe. I ono kad ide ko selo, svaka kuća iznese napolje vedricu vode, i jedan sud, jedan čanak, kako kažemo mi, sa žita, kukuruza, svašta. Ona kićeš i to priko tišta ide do napolju polje i vode i poliješ. I oni viču, daj Bože kiše, daj Bože da rodi. Jako je bilo lepo. Sad nema ko da ide. A koliko je to krsta imalo ovde? Ovo je Stančevo gde smo sada, a da. Tamo ima i Godenovo, da? Da, da. Na kraj Stančevo, tamo na kraj ima krst, i onamo na kraj Godenovo i opet ima krst. Uh-huh. Da. A i ova matica, ili kako zovete ovaj deo? Matica zove. Da. I tamo ima krst? Tamo nema. Matica se drži za nas, za Stančevo. Aha. I onda je ta litija zajednička bila i za Godenovo i za Stančevo. Da, pa isto, litija iz crkve. Uh-huh. I zvonce, dan zvoni zvonce, nosi 4 čoveka, 4 letije i krst velika s Isusom Hristom se nosi napolje kad se idu u polje. Uh-huh. Da, je bilo jako lepo. A vi onda čekate da li tija dođe? Kad... Da prođe po kraj nas, da ićemo žita, da ićemo vode. A u šta držite žito? U jedan čanak, kako da vam kažem. U tenjir velik, u čanak žita i kukuruza i sunčavice i ludaje i svašta semena. Da, i vode u jednu vedricu, i onak napravimo jednu kitu i onak polijaš. A litija stane kod kuće? Ne stane, oni idu lagano, pa kraj tebi idu napred, ne stane. Uh-huh. I ti ćeš za njih to, na njih. I kad litija dođe, on, na kraj, šta bude na kraj s litijom? Pa ide litija na kraj sela kod krsta, ono dođe na drugi sakak, gore.
I on taj se kak iće. I se iće dok ne dođe natrag do crkve. Mm-hmm. Da, dođe na drugi se kak. I on iće do ti i polije. A onda se vrati u crkvu? Da, ona se vrati u crkvu. A je li ima u crkvi nešto da rade? Nema što da rade u crkvu. Ona je gotova služba na podne i mane do letije i dobiju ljudi nafore i dođemo doma. Aha. Je li bio još neki dan da izlazi litija? I bilo na dovi i pozdarki izlazili. Kad nije bilo kiša, oni su izlazili i na dovi. Da se se molu Bogu za kišu. Mm-hmm. Se molu Bogu čitadu lepo za svetoga Iliju. I bilo jako lepo. Kako mislite za svetog Iliju na dan kad je sveti Ilija? Ne, čitadu kako sveti Ilija je bio... I bio ni bilo kiše i se molio Bogu i Bog je dao kiš. Mm-hmm. Ima čitadu. A kad je dan svetilije, ne, ne ide do onog. A se radi nešto u dom kad je svetilija? Ne radimo ništa. U nekih krajevima ima da se kolje peto. A, pa to i kod nas se kolje peto i valiza, meteš glavu na plot. Mm-hmm. Od petla. To je kod nas, da zakolješ petla i meteš glavu na plot. Ovdje vi ste svi imali vinograd, za ne? A, smo imali pre godine dok mi došao kolektiv. Svaka je na kući imala vinograd. Mm-hmm. Ima koji imao i mnogo vinograd. Mm-hmm. E, došao kolektiv i onak je uzao svoj vinograd i su se prpali vinograd. I sad nema svet vinograd. Što ima da pomala ovako, kod kuće. Aha. A onda ste vino pravili? Da, da. Vino se pravilo. Dva smo čekali u jesen da pijemo muse i vina. Rampaša, tako smo rekli. To je sad u ovo doba godine? Ovo, da, da. Aha. A jeste i čuvali vinograd? Nije. E, jeste, bio je dan što je čuvao svi vinogradi. Aha. Da nije prikralo. Da. Kroz svaki je imao i nije bio drugojački sve, nije se kralo. Aha. Da. A kad se išlo da se bere? Pa on svaki išao si brao njegovu. Kola, svaki imao kola i volovi koji su imali konji, kočije i mete kace na kočije, na kola i ideš, bereš vinograd. Danas i sutra dok ne obereš. A sad nema niko, ni kočije, ni volovi, ni ništa. A su na poklade pravili nešto ovde? A što da pravi, do igre? To. Igre se pravilo, balovi igre se šlo uveče, se pravilo, kako vam kažem, i deca izigravanje, i momci, i onak je bio bal do izutra na poklade. I onak u post više nise jelo. Mrsno. Se držao post. A jeste čistili lonce? Da, da, smo čistili. Smo čistili lonci pepelom. Nije bilo kao sad solucije od ove. Se pitije pravile za mrtve? Za mrtve, da. I to se delilo kad se kupa. Ti je udeliš za mrtve. Aha. I na koji dan to bude? Pa to je pri poklade, nedelja dana. Uh-huh. Pri pokladu s krštnjem. Nedelja dana i onak se kupa ti. Uh-huh. I onak udeliš s komšijama, udeliš komu si dao ruvat, komu ti umra si dao ruvo, zadušu. I udeliš. A kome date za ruvo?
Pa komu hoćeš, komšijama, dobrima drugovima, eto tima. Aha. A to samo ovaj, onaj koji ima mrtvog za godinu pravi petije? Ba, svi pravi petije, sav svet. Pa svaki ima mrtvi, ko ti umre od 5-6 godine i od 10 i to mu daš za pamanu kad su petije. Ni samo koji umre onak. I to znači nosite u tu kao kalenicu, kako kažete? U, mi metemo u tenjir. Da? U patije i mesa što hoćemo i pečemo lingitet, kažemo. Aha. I onak to damo jedan tenjir sa patijama i lingitama jednom čoveku kad hoćeš. Vama daš drugi tenjir i patije. Mm-hmm. Tako. A on posle mora da vrati to tenjir? Ne, tenjir vrati, da. Da. Tenjir go, prazan. Go. Da. A i vi kad dobijete od nekog? I mi kad dobijemo i opet tako. Dobijemo kad izemo, vratimo tenjir. Aha. Pa ima drugi, ne. Primi da vratiš, veli man sa svim tenjirom, svaki kako hoće. Aha, aha. Još ima kod vas jedan stari običaj, a to je da se vuče voda. Da, da, se vuče. I vučete vodu? Vučemo, da. Vučemo vodu. Voda se vuče do dovi. Aha. Samo, kad je lepo vreme, sunce, onak vučeš vodu mrtvima. Aha. Ko je umro na vod... godine, a koji umro davno, on ti ima ne vučeš. I kako vučete? Pa ideš ko bunara, zavatiš jednu vidlicu vode i nosiš kod svake kuće vode i maneš vodu, onak nosiš kod drugi kuće, onako treće, 9 vode, koliko hoćeš. Da. I onak na posledku maneš vidlicu kod toga što si udelo rovo. Sa svim vodom. A na koji dan se onda udeli rugo? Na makar koji, da. Kad je pamana, onak. Na 40? Na 40 dana, da. A ne vuče se voda na 40? Ne, ne. Ne, iš ima kad glepane da umre, caduje se nje, onak veli ni dobro da vučeš vodu. Samo do dovi. Mm-hmm. Koji umre sad, vučeš vodu po za uskrs do dovi. Mm-hmm. Čeka se? Da. A ruvo mu udeliš na 40? Da, ruvo, da. Na 40 ili na pol godine, kako imaš snage. A ruvo samo jednom udeliš? Pa koliko hoćeš, jedno ili dva. Mi smo dali, umro moj, moj stariji. Mm-hmm. Dva reda ruha smo dali. I Pavluku smo dali, i Ponjavu, i Peškiri, i Tenjiri, i Kašiku, i Ogledalo, i sve što treba jednom čoveku. Mamo dali, i dva reda ruha. A kome ste dali? Jednom čoveku po siraku. Ali on to nosi posle? Da, nosi, nosi. I sve to što ste dali? Sve, da. To se postavi ovako na krevet ili kako? Kako je kod vas? Baš, meteš na krevet i onda kad dođe pop, je pomana ga osveti. Uh-huh. I onda nosiš kod čoveka doma. Kad se izađe ponovo na groblje? Na groblje, kad se izađe na 3 dana, se ide se okadi. Grob. I onak na 9 dana praviš malo jela doma sa svom familijom i sa čovekom koji je držao sveću. I opet ideš okadiš. I onak na 40 dana se pravi pomana velika. A to u kući bude pomana velika? Da. Sad se pravi u kamin dole. Mm-hmm. Sad nije kao pre. Pre se pravilo u kuću. Mm-hmm. Si pravio ti od tebe. Si klao živine, si pravio gibanice, si pravio svašta što se pravi.
E, Sanja, sa sve se donese u kamin, platiš i ti donesu sve. I kolije i sve. Ja sam radila. I u vašoj iste zatekli to? Da, pa ne vam kažem, imam na tavan metute i ponjave i čerčafi pod nas. I od tidre kale imam jedno četiri što se mete slamuje. I imam na tavan rađen od mene. I trpezin da trpezu sam imala izad kad nas podelje. Imam jedno tri još. Ti sam mečela i na trpezu, vamo nisam mečela. Nego kad sam mesila lebac, mečela na lebac taj, od kudelje. Imam i sad. Zaradila mnogo kudelje. Za moju kuću nisam radila za drugo. Da imam lauku samo, da ima i divojka. Nisam znala divojka kad će doći sa barno. Drugojačke, da nisam se kinila toliko. Eto, to je. A to se i prede? I se prede, da. Se prede. Ja imam preslicu i sad na tavanu, vrtena, prede. I se praju niti. To sam umela i opet da praju. U razboj taj. A imali ste svoj razboj? Da, da sam imala, moja mati imala razboj. Dobar. Ona vas je učila? Da, da, ona me učila. Ona jako znala da radi. Ja. I košulje se nosile, košulje ljudi. I gaći su nosili, i leti, i zimi. I ja sam nosila opleće i skuti od kudelje. Nego izatkarno tako kudelja tanka i u pamuk. I one te košulje se šile rukom. Moja mama znala jako da šije i ona me učila i mene. Sam šila ja, kad sam došla u vod, sam se udala. Sam šila svekru, sam šila čoveku, sam šila. I opleće, onako opleće na vezem, a vod je cveću na njega, je vod na rukavi, na vezem crveni. I eto, to je opleće lepo, pa muka je otkudelje. Tako se nosilo pre, nije bilo tanko da nosiš. A pamuk ste kupili? Pamuk smo kupili, da. I onda pamuk idu u niti, da? Pamuk nategniš u razboj i onda tu kudelju tučeš tanko tako. Si preo tanko da je lepo, fino. Da. A kako ste zvali to što ide? Ima neko ime? To čim čunak, što... čunak. Čunak se kaza taj što ga ićeš tako. Aha. A je bilo lepo, malo je ufatila i zorka nego neku delju. Sam kala mnogo... Ponjave i čilimi, kako se kaže kod nas. Kao gleta Pavla, kao šareno, imam logot kao, kao ne. Onak malo je ufatila i ona malo je tkala. A to ste vi? Da, da, ja sam imam tkane, tako ja i ponjave i čilimi tamo u sanduk, nego glavno najmeće na krevet. Ovce ste imali, da? Da, smo imali po 4-5, po 6 ovce, nismo imali mnogi. Mnogo smo imali dosta za nas, vune i sirenje. A ovce su čuvane u čopor? U čopor, da, i bio čobanin i to i čuvao ovce. To pamtite da je bilo i da se merilo mleko? Da, pamtim kad sam bila dete se merilo mleko. Baš sam se setila inu večer, svaki je merao. Svaka ovca koliko imala jednu decu, dve dece, toliko si dobao mere od te u čobar mleko. Da. To bude negde oko 1. maja? Da, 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 1. maja. I imao neki dan kad to bude? Posle Đurđevdan, posle Đurđevdan? Ili pre? Nije pre, u 1. maj, pri Đurđevdan to je bilo. Na ljudi da se izajodilo napolje i ovce i krave i volovi. Svi su izajodili napolje u pašnju, izlaz. 6. maja su, onak se pušća izlaz. A tad se meri? Tad se pomuze ovca? Da, tad se pomuze. A to prvi put? Da. A ko je to radio? Čobanjini to su radili. Ti što su čuvali ovce, bili dva čoveka što čuvu ovce.
I one će si praviti doma sirenje, nisu pravili oni. Aha, nije kao sad? Nije kao sad. Ti doma si pravi. A kako onda uzme se odande, od njega mleko? On da, pomuze? On donese doma ovče, sve ko tebe u obliju i pomuze. I ti one mleko koliko imaš da dobiš. I ona ptica sa tim mlekom pravi sirenje. Uh-huh. Da, a onda drugi dan u drugu kuću vodi ovce? Da, u drugu kuću. I onak je bilo si pravio sirenje, si pravio ti, što da se skupi sirenje. Ni bilo da kupiš kao sad. Uh-huh. Eto, ja sam bila jako majstor za to da napravim. Kad se klale svinje, uh-huh, onako derem to stomak što ima svinče. Uh-huh. Oderem to iznutra, taj red, i onak sa sečkom sitno, sitno. I onak metem mnogo soli i metem u ino crevo široko i tam metem su suši. I onak kad se muzu ovce, pokvasimo da tudi sečem i pokvasim, ne samo ja, mnogi žene. I pokvasim i onak to sa ti meteš u mleko i onak to skupi mleko da bine sirenje. Mm-hmm. Da tako se pre nije bilo kao sad. Sad da gleda ima kupi do vode, bobice, šta kupu, ne znam. Čobanine. Više to... žene su pravile takođe. Tako se je radilo. To je za mleko od ovce? Za mleko od ovce. A od krave? Od krave si ga metao u jedan lonar da se kiseli. Kad je bio kiso, si ga iscedao. I ono se napravilo sirenje. Uh-huh. Znači nije isto, da? Nije isto, da. A vi ste pravili jedno i drugo? I jedno i drugo. A kiselo mlijeko gdje se jelo nekad? Se jelo kiselo mlijeko, se voleli ljudi pre. Je bilo dobro leti da ješ kiselo mlijeko, kroz je toplo. Smetane sam volela kiselo mlijeko. A kako ste pravili smetane? Smetane meteš to mlijeko da se kiseli, ono ko na od gora se odabere smetana. Ono ti je slipiš kašikom. Tu smetanu, i dan tenjiru, i dan na staklu. Mm-hmm. Tako je bilo. A maslo je se tuklo? Se tuklo, da. Smo imali, imala i opet moja mama. Imala ovako jedno usko od drveta, napravljeno ovoliko. I ono tu si metao smetanu, onak je bilo jedno, samo si tuklo ovako i gori, i dole to je bilo široko unutra, i ono to se istuče. I se istuče putar, to je. Mm-hmm. Da. I opet moja mama imala to. A zašto ste koristili taj putar? Pa smo za svašta. Smo jeli i na lebac i za svašta. A sirenje ste prodavali? Nije. Za našu kuću samo. Mm. Da. Smo pravili gibanice uvek. Mm-hmm. Da. Od sirenje? Od sirenje, da. A kako ste plaćali tog čobanina? Pa smo ga plaćali bilo po godinu, na mjesec, na godinu. Mm-hmm. Ima koji, onak je bilo mnogo rane, koji je bio čovjek siratni imao zemlje, taj je rado i za žite i za kukuruza. Mm-hmm. Si mu dao jedan metar žite, jedan metar kukuruza, koliko si imao ovce, marve. Mm-hmm. Da, koji nije imao zemlje. Koji je imao zemlje, ni mu trebalo žita, to mu si dao novac. Da. A kad ste vi imali 5-6 ovaca, to koliko puta vam onda dođe red na vas? Da muze. Da. I je darek sam. Sam? Je samo. I su bile ovce mnogi. I onak on ti dao i darek. Da može praviš sirenje. Uh-huh. A onda kako utera u vaš dvor? Da. Sve te ovce? Sve te ovce. Oni se ide na vratnicu i muze. I malo on... Ti njih obrobi je muzu to. Aha. I one kovce koja su po muzi izađu na sokak. Aha. Da. A vama mleko ostane? Da, da. I on ide dalje? I on ide dalje, da. Uh-huh. A posle kada priberete vaše ovce? Jer to je preko leta i one pasu, da? Da, i one kuje se svaki donese kad dođe sneg, ovce kod njega doma. I rani on. Svaki koliki ima, koja su mi gobe. Mm-hmm. I raniš doma, im daš malo bolje da jedu, malo kukuruza.
Kako ste onda strigli ovce? Ovce u leto su strigo, koji je umeo si strigo on, koji ni si plato čobanin da ti striž. Ima kon ume. Aha, i onda? Platiš njemu, da ovce koliko isko, pet leja, šest, i ti ostriži i doneseš vun u dom. E sad ta vuna kad se donese, to je ono runo onako? Da, runo, da. I to se radilo teško, trebalo da je kvasiš, da je pereš. I onda da je nosiš da se praji, i bilo da se praji runo veliko. Onda da je prejedeš da prajiš. Da je farbaš. Imam i sad na tovan i brda i niti. Držim na tovan, ko će radi to? Neće se radi više. A kako ste, kad ste radili? To zimi se radi? Zimi, da. Leti sam šla u kolektiv i ono zimi kad pane sneg, nema poslu u kolektiv, ono tkajem doma. A, ni sad kala uveče, sedem do 11 sati, izutra se digne rano da tkajem. Bilo poslu je tu. A u kolektiv tek na proleće? Da, u proleće, da. Da u jesen, dok smrzuje, dok pane sneg. I nemam nekakvu penziju. U kolektivu nema penzija velika. I kakvi ste još posao imali u kući? Vi ste jako mnogo radili i oko Marve, i da, namiriš, tkali, šili. I namiriš Marvu i onda dođeš dok Marva je, namiriš, skuvaš malo za jelo. Aha. I onda posle to ješ i šiješ, tkeš, što je bilo naređeno. A kad je došao Uskrs, nisam znala kamo će ošivenja. I kad je došao Đurđe, da ni dovi, onak sve da ima do novo. Onak šinji. Prvo je bilo, se šio najlon. Ono poza to super elastik. Ono poza to štofa je došla. Da.